Ja ću ne samo ispred festivala da kažem par reči, jer mi smo kao kompanija učesnici u verovatno svim festivalima koji egzistiraju kod nas i većini događaja ove vrste. Simbolično pre 15-ak meseci upravo zabrana okupljanja nastupila je na sredini našeg festivala Music Week koji se održavao tada na Kopaoniku. Upravo između dva vikenda je nastupilo sve ovo i drago mi je da se vraćamo na pravi način i nadamo se da će nastavak ovog svega biti vraćanje u jedan normalan život. Drago mi je da je država postupila tako kako je postupila u ovom periodu i što smo ispred drugih, kako u vakcinaciji, tako i u drugim merama koje su se kod nas pokazale veoma uspešne. Mi kao industrija smo prvi ugašeni i poslednji ćemo biti upaljeni, s tim upaljeni, naravno, metaforički rečeno. Samim tim, s obzirom da smo upravo mi ti koji se poslednji vraćamo u normalan život, drago nam je i nadamo se da će taj 21. juni upravo biti i zvaničan povratak u normalan život na svim poljima i da ćemo to zajednički obeležiti na pravi način, a to je uz kulturno-zabavne događaje kako to i treba da bude. Hvala svima.